treniram dugo košarku, 3 godine. Meni je odličan teren, lep je baš, znači nemam komentara koliko je lep. Treniram 4,5 godine i posle renoviranja je teren stvarno dobar. Najviše mi se sviđa, sad ću stavili ovo dole novu podlogu. Dosta je bolje i sviđa mi se jako. Šta ti se najviše sviđa? Novi koševi i teren. Ovde deca u Staroj Pazovi na ovom terenu zaista generacije i generacije su igrale košarku i postajali i košarkaši i sportisti i drugi sportova, ali ovaj teren je bio dosta zapušten, uspeli smo da ga uredimo, sredimo i to je sada otprilike prvi teren i nastavljamo po drugim mestima. Sledeće je u Banovcima starim, znamo da je Majstorović Starobanovčan i tamo ćemo raditi jedan teren 3x3, jedan lep teren, ovo što oni igraju, basket. Jer vidite koliko dece i zaista sam presrećan kad ovako nešto lepo može za decu da crve. Mi smo opcijem donirali svakom loptu i to da ponesu kući, da imaju svoje lopte. Nastavit ćemo i s tom akcijom. Fudbalske, odbojkaške i sve ono za Stara Pazova. Zaista ima mnogo sportskih klubova, svih sportova, preko 70 na budžetu opcijne i nastavit ćemo da koji je sport u pitanju, te rekvizite da im dajemo.